A bem ti vreme i kišu, malo nam naših muka, nego će nas još i nebesa potopiti. Pih! Psovao je brkati Starkelja, pokušavajući da se što bolje zaštiti šatorskim krilom od kiše koja je sipala sa neba, kao da nikada neće prestati. Kolona vojnika gacala je po blatu jedva, imajući snage da izvuku stopala iz zalepljive, kišom raskvašene zemlje. Iz zemlje iz čijeg praha su nastali i u koju će se voljom gospoda vratiti kada za to dođe vreme. A na putu kojim su pošli, mnogi će se i vratiti tom prahu i blato na nečijim opancima postati. Psovke nervoznog starca čuli su i ostali vojnici. Bilo bi bolje da psuješ ugre i švabe koji nas na ovo nateraše, a nebesa pusti neka rade svoj posao. Uzvratio je mladić do starca. Starina se okrete kao da samo želi proveriti komu to govori, a onda odmahnu glavom i doda: i njih da bem, i ugre i švabe, prokleti da su. Pozadi, odmah iza njih, kretala su se kola sa arnjevima. U kolima se nalazila municija, njihovo najveće blago. Volovi su dahtali vukući teški teret. Kiša koja je padala po njima se pretvarala u paru i vraćala ka oblacima. Za kolonom je bilo još vojske, sve u svemu 50 ljudi kojima je stalo do toga da se što pre vrati kućama, svojoj deci i imanjima, da prestane ovo ludilo. Napred još nekolicina ljudi. Posle bitke na Bobovcu izgubili su vezu sa svojim pukom. Neprijatelj ih je razdvojio i odbacio sa druge strane brda. Sada su išli starim, napuštenim putem za koji su smatrali da vodi ka zaseoku Vilinovo, gde su se nadali da će dobiti privremeni smeštaj i okrepu dok ne prestane kiša. A onda dalje. Kroz tamu izmaglicu nazreli su se krovovi kuća, ali nešto se osjećalo, prosto je visjelo u vazduhu. Nevidljiva opasnost, te kolona zastade. Šta je bilo, more? Zbog čega smo stali? Jele da nije neka zaseda? Šapnu neko od vojnika i prikloni se debelom hrastovom stablu. Starina gustih brkovoga odmeri i otre kapi kiše sa obešenih od duvana požutelih brkova. Ne, selo je prazno, čuješ? Ništa, ni pasa, ni živine, ni dima iz odžaka. Narod je u zbegu. Nešto opreznije, kolona se nastavi kretati ka selu, ali se uskoro ponovo zaustaviše i sa vrha do kraja kolone se pronese uznemirujući žamor. Pred uplašenim očima umornih vojnika ukaza se užasan i jeziv prizor. Mrtvo raskomadano tijelo, ugri, šaputalo se. U grupi je najstariji po činu bio vodnik Kalezić. Sa još dva vojnika prišao je gomili koja je nekada predstavljala živo biće, čoveka. Sada se jedva moglo razaznati gdje počinje tijelo i gdje se završava i prelazi u mulj. Oblici i boje sasvim su se sjedinili. Nešto ih je raskomadalo i pojelo. Progovori jedan od vojnika. Bio je to kaplar Despotović. Možda medved ili vuk. Morao bi to biti izuzetno veliki medved ili vuk, a možda čak i čopor vukova. Više za sebe odgovorio je vodnik Kalezić. Nekoliko vojnika se kretalo oko užasnih ostataka pokušavajući pronaći neke tragove koji bi otkrili uzrok ovoga, ali je kiša isprala sve moguće što bi ih moglo uputiti na neki zaključak. A zatim vodnik Kalezić odredi četvoricu ljudi da pokopa zemne ostatke u zajedničku grobnicu. Kada su pošli dalje, za sobom ostaviše humku od blata i krstaču načinjenu od grana uvezanih parčićima užeta. Na blatnjavoj mogili osta samo austrougarski šlem kao jedina naznaka ko je tu pokopan. Humka je ubrzo ostala daleko, skoro zaboravljena, za kolonom koja se uvukla u selo i tu rasula u potrazi za nekim od seljana i skloništem od kiše. Selo je napušteno prilično davno, reče vodnik Kalezić Dimitrije,
ulazeći u jednu od udžerica čiji su zidovi iznutra poprimili žućkastu boju od ognjišta u kome se davno ohladio pepeo. Nikoga živog ovde nema, pomislio ju u sebi pre nego što je tiho izustio. Pogledaj samo tu prašinu i pavučinu. Kaplar Despotović klimnu glavom i pred vratima udari nogama o basamak, ne bi li bar nešto od blata otresao sa opanaka. No kada zakorači unutra, za njim osta jasan trag prljavštine. Dobro je da je ostalo bar nešto drva, moći ćemo se koliko toliko ogrejati. Reče on i skide šinjel otežao od vlage. Kaplare, prvo postavi straže i za početak neka se smenjuju na 15 minuta, da se ljudi što pre ogreju, a kasnije na sat i dva. Odredi prvu dvojicu, a kaplar Jović neka se pobrine i pogleda da li su se svi ljudi smestili i vidi ima li u nekoj od kuća preostalih žitelja. Možda ima nekog od starijih kojima smrt nije najveća kazna. Izdeklamova vodnik, a kaplar se ogrnu šatorskim krilom i ponovo nazad na kišu. Straže su postavljene na dva kraja sela, na mestima koja su pružala najbolji vidik na okolinu i odakle se moglo primetiti približavanje nekog nepoželjnog. Vojska se rasporedila po napuštenim kućama, ali posle onog napolju i ove opustele i poluprazne udžerice delovale su kao palate sa svojim salamaricama i vatrom u ognjištima, koja je vraćala toplotu u žile i mir u duši. Misli su ti odlutale, Despotoviću. Vodnik Kalezić primeti kaplarov pogled uprt u jednu tačku u zidu, kao da je pogled svrdlao otvor kroz zid i išao negde daleko. Da, veče je i mislim šta sada rade moji. Ranka, žena moja, sada je u postelji. Prosto je osjećam kako diše, kao da pod rukom osjećam njenu mekoću, a trbuh joj raste. Negde na proleće bi trebala roditi. Nadam se da će dotle proći ovo ludilo. Kalezić uzdahnu i odmahnu glavom, kao da nije verovao da će tako biti, ali o tome ne reče ništa, već nastavi pričati o svojoj porodici. Razumem te. Meni kod kuće osta dvoje nejači, Uroš i Milica. Uroš je tek na noge stao, a devojčica... Vodniku se glas izgubi negde u grlu i umjesto njega izađe samo dubok uzdah. Prestao je govoriti i osta gledati u zid dok mu se pogled ne zamuti. Nakon toga u sobi zavlada tišina. Oba muškarca predala su se mislima u kojima je svako bio sa svojima. Ovde u trošnoj sobi boravila su samo njihova prazna i promrzla tela. A osjećaj toplote koji se vraćao u ozeble udove bio je jedino što ih je povezivalo sa ovim mestom. Potom su ćutke otišli do kreveta. Ramovi od grubo obrađenog drveta i salamarica bez posteljine. Ipak i to je bilo puno bolje od ledine pokrivene samo natrulim lišćem i travom. Međutim, na jednom sablasna tišina koja ih je okruživala, prekinuta je pucinjevima i povicima koji su dolazili s polja. Vodnik Kalezić i kaplar Despotović na brzinu se obukoše i strčaše napolju u tamu. Kiša je prestala, ali je noć bila hladna, a iza razređenih oblaka izvirala srebrna kugla meseca i sasvim dobro osvetljavala nekada pusto selo. Blatnjavi sokak brzo se napuni bunovnom i zbunjenom vojskom. Šta je bilo? Čemu pucinji povici? Šta se dogodilo? Pucinji su se čuli sa stražarskog mesta na putu za Vrdnicu. Tamo! Pokaza jedan od golobradih momaka. Ja sam bio na straži pre nego što me je smenio Ranko. Ranko Adamović. Dobro, vojniče. Redov Pavle Stojanović, gospodine. Salutira on i izmače se. U redu, Pavle. Pogledat ćemo šta se dogodilo. Svi stavite metak u cev i hajde da vidimo šta se to desilo. Kaplare Joviću, pripremite da osvetlimo taj kraj. Hajdemo. Grupa je krenula ka kraju sela dok je baklja bacala lelujave senke i naizgled stvarala još veću tamu, onudaku da njena svetlost nije dopirala. I sve to dok konačno ne osvetli još jedan užasan prizor. Još jedan unakažen leš. Slično ljudima
koje su našli na ulasku u selo, samo što i ovog puta žrtva bio čovjek kojeg su svi poznavali. Oko onoga što je ostalo od njegovog tela videli su se tragovi kratkotrajne borbe, pre bi se moglo reći uzaludnog opiranja. U blatu su jasno bili utisnuti tragovi napadača, odnosno otisci njegovih nogu, i to ne ljudskih nogu, niti ičeg što je njima bilo poznato, ni vuka, ni medveda. Najpre bi se moglo uporediti sa otiscima koje ostavlja koza, samo neuporedivo veći, jasno se vidjelo da je napadač hodao na dve noge, a ne na četiri. Gospode, šta li je ovo? Začu se iz usta jednog starog ratnika i nakon što je završio, načini znak krsta u vazduhu kao da želi rasterati nečiste sile. Ovako nešto nikada nisam video, a video sam dosta toga. Doda jedan od također vremešnih ljudi. Kalezić se probi kroz okupljenu gomilu i sam osmotri prizor, a onda zažmuri kao da će time odagnati užas. A kada je Kalezić progovorio, vojnici su po prvi put mogli osjetiti drhtaj u njegovom glasu. Pokopat ćemo njegovo telo u sve počasti. Da, gospodine, ali to ne rešava pitanje ko ili šta je izvršio ovaj zločin, ako smem primetiti. Naravno. Mislim da je nepotrebno reći da noćas više nema spavanja. Da se ovo ne bi ponovilo, uostalom moramo dalje. Potom je zavladala neobično duga tišina, kao da su svi osluškivali i očekivali neki šum, korake ili makar probijanje kroz granje stvora koji je počinio to grozno delo. Isprva se čulo samo šuštanje lišća od blagog vetra i udaljeni zvuci noćnih životinja po šumama, a potom još nešto. Da li je to kolektivna opsena ili su se stvarno čuli koraci? I gacali su kroz blato. Sve glasnije, spori, teški koraci ometeni natopljenom zemljom. Zatim se čulo repetiranje pušaka i većina ljudi se okrete u pravcu zvuka tih koraka. Bili su sve bliže. Nervozni prsti grčili su se na obaraču u iščekivanju. No tad silueta čoveka se ocrtala pod svetlom meseca. Stani, ne pucaj! To je čovek! Čovek sunce mu bogovo, viknu Kalezić. Čovek zastade i ču se njegov drhtavi glas. Ne pucajte, ne pucajte. Ja sam Milorad Dašić, živim u ovom selu i mislim da sam vam potreban. Ko je vaš komandir? Starče, nije ti mudro da tumaraš samo vuda. Hodi ovamo, starino, ispričaj mi šta imaš. Ja sam vodnik Kalezić. Vojnici, moram vam reći, možete se slobodno razići po kućama. Večera se ništa više neće dogoditi. A kako ti to znaš, starino? Pa zato vas i tražim, da bih vam ispričao ono što znam. Neka se ljudi vrate u kuće. Kažem vam, mirni ste ostatak večeri. U staračkom drhtavom glasu je bilo dovoljno uverljivosti nečeg umirujućeg što je nateralo ljude da mu poveruju uprko svemu što se dogodilo. Tada nisu znali da je njegov nadimak pripovedač i da je umeo pričati najuverljivije priče. To su saznali kasnije, a prvi je to saznao vodnik Kalezić dok je sa starcem sedeo u sobi. E pa čiča, dela mi sada ispričaj sve što znaš, reče vodnik i zamota cigaru od ljutog duvana, jednu sebi, a drugu starcu. Dok mu je jetki dim ispunjavao pluća i štipao oči, starac zažmuri i počne pričati. Nekada, ne tako davno, pre nego što je ratno ludilo ovladalo, svi u mom selu pa i okolini uživali su mojim pričama. Naročito za vreme dugih zimskih noći ili kišnih jesenjih dana, kada se ne može u polje. Zvali su me pripovedač. Izmišljao sam neverovatne priče, pa ipak su svi verovali u njih. A meni je bilo zabavno gledati kako se posle posela ljudi vraćaju kući plašljivo u grupama, kao da će od nekuda izaći neka neman iz mojih priča. Neman? Kako misliš neman? Kakva neman?
prava neman, vodniče, nalik na onu koja je ubila vašeg čoveka na straži. Kalezić začkilji u starca kao da se pita nije li ovaj razgovor zaludan, nije li pred njim neko ko voli samo previše pričati i hvalisati se nečim što ne poznaje, ili pak neko ko nije pri čistoj svesti. No ipak umiri sam sebe pa mu reče. Slušam te, nastavi. Kao što rekoh, izmišljao sam sva ta bića i čudovišta, neka bez imena, a neka sa strašnim imenima. Čohano, Azabej i sve tako redom do te večeri. Tu starac zastade kao da okleva, kao da se plaši nečeg i pogleda vodnika u oči. Je li sve u redu, starče? Ovaj, ja. Obećajte mi, vodniče, da ćete mi poveravati sve što vam kažem. Možda ćete misliti da sam poludeo ili sišao sa uma, jer čitava pripovest vam može zvučati neverovatno. Ajde, pričaj, stari, moram čuti pre nego što se usudim verovati. Te noći pričao sam sa posebnim zanosom o čoveku, pa o sebi zapravo, na neki način. Vidiš, vodniče, pričao sam priču o pripovedaču koji je postao stvoritelj. Stvoritelj? Da, bome, stvoritelj. Tako što je oživeo, otelotvorio niz čega biće i svoje mašte. Biće koje sam nazvao Sotogon. Taj stvor kojeg sam opisao u detalje sa nogama koze, sa telom majmuna i psolikom glavom je trebao sačuvati neko selo od napadača i nasrtnika. Ali se to biće otrglo volji stvoritelja i počelo je uništavati i one koje trebalo čuvati. I upravo to se i dogodilo. Čuj me sad, vodniče. Ono što sam ispričao kao priču postala je stvarnost. Sotogon, on je oživeo i nekako počeo terorisati čitav kraj. Isprva niko nije shvatao šta se dešava, a onda je postajalo sve očitije i počeli smo organizovati hajke na njega. I kao što pretpostavljate, sve je bilo uzalud. Ništa mu nisu mogli, ni kuršumi, ni vile, ni sekire, ništa. Sve je prolazilo kroz njega kao kroz maglu, a sam stvor posjeduje snagu zveri kojom nas može ubiti i uništiti. Starac zastade da uhvati vazduh, a zatim malo tišim i smirenijim glasom doda. Ipak postoji način na koji se taj stvor može uništiti. A to sam shvatio, lutajući po brdima, pošto su svi izbegli. Što od Švaba, što od Sotogona. Svi su izbegli. Ali, da bih se rešio tog stvora, potrebna mi je vaša pomoć. Vodnik Kalezić je skamenjenog lica posmatrao u starca. U njegovim očima video je strah, ali i iskrenost. Pomislio je tad, ovaj čiča ili je dovoljno lud da je sam sebe ubedio da je njegova priča stvarna, ili je u gorem slučaju sve istina, što znači da su on i svi vojnici u životnoj opasnosti, i to ne samo od Ugara i Švaba. A život je jedan i sa njime se nije kockati, a naročito ne u ratu. Pažljivo je promislio pre nego što je odgovorio starcu, Miloradu Dašiću. Kažeš, starino, da ti treba naša pomoć da se rešiš tog stvora, Sotogona. Pa dobro, ako je tako kao što govoriš, na nas uvek možeš računati. Hvala vam, vodniče, hvala do neba. Čujte me sad i pažljivo slušajte šta ću vam reći. I dok je starac pričao i objašnjavao šta treba uraditi, vodnik Kalezić je nervozno odmahivao glavom i disao gotovo neprimetno. A kada starac završi, Kalezić reče. Da li je to jedini način? Da, ako postoji jedan način, onda je to taj. A sada da se odmorimo, ujutru nas čeka težak, težak posao. Jutro je bilo prozirno kao planinski potok. Već odavno nije bilo tako blistavo plavo. Svi oni tmasti oblaci su nestali, istovarili svoj teški tovar ili otišli dalje.
Vod je bio postrojen u sokaku. Da pri sebi nisu imali puške i redenike, niko po odeći ne bi mogao reći da je pred njim vojska. A pred tom vojskom šetao se vodnik Kalezić sa rukama zabačenim na leđima. Slušajte me dobro, vojnici, morate izvršiti moju komandu makoliko vam izgledala neobična. U stvari, nemam vam potrebe to ni reći, vi ste vojska. Možda komande nekada deluju besmislene, a nekada pogrešne. Ali ako grešimo, onda je greška na meni. A sad, pokret! Svi su pošli za tragom u blatu. Tragove zveri sa rastepljenim kopitom povremeno su prekrivali otisci ljudskih nogu. Neko je pošao lov na njega, a pošto je nedostajao samo onaj neobični starac, pripovedač, vojnici shvatiše da je on pošao sam na zver. Većina njih je shvatila da je pošla da mu u tome pomognu. Polako su se izvlačili iz sela na proplanke. Drveće se povlačilo u stranu i otkrilo široke pašnjake i negde usred te čistine stajao je neobični starac i osvrtao se. Vodnik Kalezić izda naređenje da stanu uz drveće i da pripreme oružje, dok je starac na livadi stajao i dozivao neobično ime. Sotogona. Sotogone, Sotogone, tu sam. Dođi, tatici, Sotogone. A glas mu je drhtao i bio neobično visok. Širio se brdima i vraćao kao jeka. Povremeno bi zastao i osluškivao, a zatim nastavio prizivati i dozivati tu stvar. Sotogone. Dok se konačno ne začu kršenje grana, te se na posledku pojavi neobični, užasni stvor. Dođi, tatici, Sotogone. Prsti se pripišu uz obarače na granici okidanja, ali Kalezić tada tiho izda naredbu. Nipošto ne pucati dok ne kažem. Nekoliko pogleda odluta sa nišana i zaustavi se na vodniku u neverici, no ništa više. Sotogon se približavao svome stvoritelju, kao što se dete približava roditelju, a starčev glas je postajao sve tiši i blaži, gotovo da mu je tepao dok ga je pozivao ispruženih ruku. Čedo moje, tu sam, dođi meni. Sotogone! Hajde, hajde dođi svome tatici, odi k meni, mi smo jedno, sećaš li se? Odi meni. Stvor je koračao, zastajkivao i ponovo koračao, a starac ga je prizivao gotovo plačnim glasom. Sotogone! Neman urliknu tad i uspravi se, kao da je u trenu izrasla čitav metar. Počeo se naginjati ka stvoritelju i u tom počeo gubiti obrise. Postajao je poluproziran, a oko njega se raširi smrad truleži iz trvine od njegovog raspadajućeg telesnog obličja. A ovaj bestelesni deo se izvijao i upijao starčevo telo, koje se sada već grčilo, padalo i uspravljalo. I vetar koji je dunuo do vojske doneo smrad truleži, ali i starčev glas uzvikivao je: sada, sada! Pali, pali sunce mu bogove! Planu vatra istevi i tanad se zari u starčevo telo. Krv se prosu po livadi i upi u zemlju. A onda se sve utiša da bi se od nekuda čuo poj ptica. Gotovo je. Ajde, vojsko, starac da se pokopa i da mu neko očita molitvu za pokoj duše. I požurite, bitka nas čeka. Spremite se za pokret. Tiho izusti vodnik Kalezić, okrenut prema ceru, prema planini sa koje se čula tutnjava topova. Sudar vojska samo što nije i svi su znali kuda treba krenuti. A naši su već tamo, na ceru. Čekaju ih. Ovaj video je zasnovan na priči Stvoritelj. Autor priče jeste naš pisac Tihomir Jovanović. Zahvaljujemo se gospodinu Jovanoviću i hvala vama na praćenju i podršci. Nadamo se da vam se priča dopala. Veliki pozdrav svima!
i hvala što pratite, Baba Jagu.